Verovali ili ne, drugi rak koga smo upecali, samo što je ovaj jako agresivan, ali ipak je uhvaćen. Opa, ko čoperi se neverovatno, ali je borac, dobar. Valjda me neće ugristi, neće, dobar. Znači jako se bori, to je znači Dunav, Kličevac i upecan rak, evo sad mi je ispao sa udice. Interesantna priča, znači reka Dunav, području Kličevca, to jest preko puta, zapravo pored Rama i Čibuklije. Zdrava reka, evo zdrav rak, vraćamo ga u vodu, vidjet ćemo da će znati sam da se vrati, ja mislim da hoće. Evo i žaba tu, naravno. Žabac, ajde rak. Pogledaj koji napad čovječe na raka, si vidio? Šta ima šta će se desi? Pobeže žaba, vrlo hrabro. A rak kočoperno ulete u vodu.